Daj nek neko snimi, sam nek neko snimi ovo, nek neko snimi ovo. Snima liko ovo. Snima liko. I snima liko. Aj, pet ljudi da snima ovo. Pet ljudi. Evo, 20. Jesi, ko je siguran da snima? Da, evo, svi moji koji me prate ima, snimaju. Ima vlasni. Zep, snimaju moji svi ovi, ovdje Bilana i ovi, svi su tu. Allaha mi uzvišenog. Allaha mi. Imam profila 6-7. Ovaj profil što sad lajvam ja sa njeg. Allahom se kunim. Sad poklanjam bud. Evo, ruku stavljam, čisam. Evo, ruku stavljam na Kur'an. Znači, ovog mi Kur'ana, ovo je Hudin profil. I to sutra. Eto. Evo. Eto. Eto. Znači, Hudu ne može niko boriti. Niko. Halal mu bilo ovo 50.000. Halal. Halal mu bilo ovo. Koliko ima... Ovaj profil je napravila moja sestra Queen of Bosnia. Znači, ovaj profil javno poklanjam Hudija. Poklanjam da igra. Znači, ja za svoje gine. Poštujem ja Kratosa i volim Kratosa. Makedoniju isto volim, možda najviše od njih sviju. Al meni je moje najpreče. Ovaj profil je Hudin profil. Samo onaj, nestalo mi je, sam ne može lajvat. Nisu ga skroz ugasili, ko u šejka, sam ne može lajv više rad sa njega. Pojo, i onda će čekat mjesec dana da ga odlajvaju. Samo mu recite ovako da se skira jadnik, on se sad skira, možda i plaći. Ima on drugi profil od 400.000 ljudi. Ja, ima i ovaj moj i ovaj ću svoja. Ja. Eto. Ovo isto ima 408, a... Ljudi, 150... nikog ne reportujte i to je to. Nikog nemojte reportovati, smirite se, dobro je.